Kakve to veze budalo ima? Pa nije pitao da je šta sam pitao, zato što, jel me zanima ili umuvam? Ti si bolesna, djevojko. Vi ste, vas dve ste stvorene da se družite. Zove se budala, kakva budala. Ja i Dija tad nismo bili u vezi. Bo ja se i tad sprdo, a ne sad. Ti si bolestan, Luks, pa jel ti? Ajde. Ja tebi stvarno djelujem da mene zanima neko na sva sranja i na sve probleme. I nije mi djevojka ovako, nije mi... Ja bi napao prije svih vas. Da te ujede... Ja bio slobodan kad je žena učila da je mene žena radila u tom smislu, ja bi prvi napadao. Da se pomirite opet. Ko? Ti, Dalila. Nikad, pa znaš ti šta sam ja rekao? Ja sam zakunao u sestrinog sina. Čuo sam to večeras kad si rekao. Šta tebi, nije to više zajebancija. Ja sam dobro razmislio, dobro vidio ponašanje, dobro analizirao i zakunuo se u sestrinog sina tri puta. Čuo sam večeras da si rekao. Mogu se pomiriti, a nema onda doma. Nema kući, se više ne vraćam. Razumiješ? Mislim da ti to ne treba u životu. Ti luda. Znaš čim nemam reakciju, kako prca, da. Roditelji, pedigre, ovo, ono, tamo, nisi muško, jesi na sve načine, znaš, na sve načine. Pa i šta ga baca, treba si mu isprcaš devojku. Da. Da. Onda Zanu Jovanović, pa za tebe, pa u pletenju, pa ove, pa one. Gleda da ti, ne može meni napraviti ni pritisak, ni svađu s nikim, ni ništa. Ja sam iskren, ja sam uvijek iskren, realan, onako kako jeste. Mene bole kurac. Ali ti navika postao, rod? Jeste, vezao sam se. Ne? Ne samo emotivno, nego sam se vezao u tom smislu. Nametnulo mi se šta od drugih ljudi, šta od nje. Ja sam zbog tebe uradila, ostavila muža, jeste, ja sam tebi prešla preko. A isto tako ja mogu. Ti si mene svaki put kad sam grešku napravio, u tu grešku ubacila, da idem drugoj djevojci, da nešto je se ponašala, užas. Ti nisi ostavila djevojku muža zbog mene, nego zato što si prestala da ga voliš, a zaljubila se u mene. Razumiješ? Ona je danas prezentirala, on me natjerao uvijet ovo. Sjećaš ono kad si mi rekao u bazenu? Kao što je zamenila ovog, tako bi tebi, sljedeći. A svakog, treba tu sreće. I... Nema to. Vidim ja njen karakter, kakav je, čim ona sjedi sa djevojkom koja...